Ja sam ispao iz auta. Koji kurac, ti još vrata držiš otvorena. Na veze, dobro. Hoćemo ja malo jabukice. Evo, gasi lampu, gasi lampu. Spaja lampa, jedino da, znamo di imamo. Kurac. Protekla je avanturi na Amazon River, smo izgubili Dragova, svima Dragova kolegu, Kristana Đidića. Jebi ga kako smo ljudi, takvi drugovi ostali smo ga i sad idemo sa našom kotilom. Dalje napredujemo, kako da vam kažem. Vale, pomozi. Naša emocija i boli stvarno za nama. Momci, spremajte flotu, vrijeme je za bijeg sa Cetine. Druže, Pave, izvedi to plovilo. Mani se malo manta. Pogledaj vesla, jebote, mi se mislimo oko vesla. Ja ću umrat, jebote. It's a little bit chilly today. Ujebot! Dobro, plitko ovdje. Što? Čekaj, Pave, ne mogu. Dupaj do dupaj. A nije, možeš do pasa doći. Do pas? Ja ću ovako, briga me staci. A nemoj, nije ti tu Pale, Pave dođi ovdje na probu. Nije duboko. Ja sam zapao ovdje nogama. Ja malo napuvat, ajde. Ajmo se makne dove jedne. Roku mi ćeš nije više. Ma plitko, ja se stanu, možeš stanu nogu. Da bar naš pokojni drug Đidić može ovo vidjeti. To je najgora vrsta dušeka, ta najjeftinija. Pa možeš ovako stati kaj i ja. Evo ti stabilizat, Isuse Kriste. Evo ga. Jesmo spremni? Jesmo drugo. Au! Aj, daj, molim te. Pave, mi ti idemo, čao. Pave, ja mislim da bi ti više bija na površini kad bi pluta na prsluku nego na tome. Na toj jugoplasnici. Pogledaj kako lipo, Pave, iz Moskva. Pave, kao oni Kinezi, ono me prdi. Ne. Ma je, kurac, se biži. A koliko sam lakši od tebe? 20 kila smo da si lakše. Ne, mene nosi brutalno vamo, evo te pa 20 kila to je. Pa uzmi ovaj žut, ti još jedan budite nekako nekoj simbiozi. Ma ne mogu, je meni ovo skupili. Aj roko, pa sam se, ti ćeš bolje stanome. Neću, odjeb, neću, no, nema teorije da bude nonome. Kako ću da sad popen na ovo? Aj, jebem ti aj. Šta 20 kila znači? Evo, sad odlično. Sad sam puno stabilniji. Ame, sad mi je odlično. Sad kaj ima dual vesla. Jebeti! Ne! Dobro. Ja se samo ne smijem izvrni. Na veze, to se ne vidi. To neprijatelj ne vidi. Iđa! Neko angažira. Pariš Donatello. Pogledaj sam brz. Deja vu! E, pogledajte ovaj 360 okret. Šta je iza tebe? Pa bili smo tamo, šta je iza tebe? Gledaj nekako Thompson kao. Je li ti jedan dupin ima tu povlasticu da ovo prođe sa vama? Aj može, uspućite počešao za guzicu. Moramo se brinuti jedin za drugi, što danas? Di? Zelen gora. Napred drugovi! Ej, kak' je ovo smoking ovdje? Šta je ovo jebo? Našao sam neki artifakt. Evo, ovdje, ja vidim da pao ima
Evo ćemo lijevo ili desno? Ja bi lijevo, nekako ono, bliže smo cesti. Pa ako neko čuje naše skrikove, bit će nam bliže. Brdi svakih 5 metara. E, dođe, ovako ćemo šetati do Pavine, zapravo ovako izgledam čelo. Pa moram, e. Gledaj, ono slike, onaj koji znam. PAKAAAAT! Pusta. U kurac. Biži lijevo, biži lijevo. Biži, Pave, biži lijevo, biži lijevo. A kurac! Evo ima odlje za stak. Brže, brže, brže. Jesu ovi kalici odrezani? Sakri se, neće, ajde, sakrit ćemo se ovdje. Osigura je plovila. Vidim mačka. Hoćemo izvidi šta ima ovdje. Što da ne, sudar, su. Znači, doslovno... Zašto? Od međunože mi otpalo od ove. Pa, evo. Ova nikad nisam. Okay.